Konačno, posle podužeg sušnog perioda, gospodine Vidanoviću, pala je kiša, ovako na prvi pogled količine nisu zanemarljive, naravno vaša stanica beleži sve koliko je bilo i evo šta sad možemo poručiti ratarima i da li se polako stvaraju uslovi da se konačno završi jesenja setva? U svakom slučaju, evo poslednjih desetak dana je bilo solidnih padavina, da tako kažemo, i lagane, to su lagane padavine koje vlaže zemljište i te padavine su stvorile uslove da i oni poljoprivrednici koji nisu obavili predsetvenu pripremu, urade predsetvenu pripremu i pojedini su i uradili setvu. Tako da je poslednjih nekoliko dana pre ovog snega setva napredovala, ali ne više od 30-40% od planiranih površina. Planiramo, verovatno će neki i odustati kasnije od setve pšenice, kažem, mnogo se kasni, ali ipak sejeće se i u decembru. Jer evo sada su se stvorili povoljni uslovi posle ovih padavina. Još sutra se najavljaju padavine, pa imamo neku pauzu što se tiče padavina i mislim da se stvoriti još u nekom trenutku povoljni uslovi da ratari nastave sa setvom pšenice. Pa bar to da se uradi koliko može da se zaseje ozima pšenica, da prođe klica i zrnce kroz stadijum jerovizacije tih niskih temperatura. Verovatno to će biti usevi koji će nicati tamo u februaru, martu mesecu. To sad zavisi koliko će dana pratiti temperatura iznad biološkog minimuma za pšenicu, to je negde 5 stepeni srednje dnevna. Tako da od toga zavisi. Inače, i oni ratari koji su teškim tanjiračama i posjedovali teške mehanizacije obavili setvu u suvo, potpuno suvo zemljište, ja sam pre neki dan gledao te posejane useve, tek je pšenica u fazi početka klijenja, da tako kažem, tek su se pojavili primarni korenčići na zrncu i ta pšenica sada je odgovara i ovaj snežni pokrivač jeste mali i ove temperature koje nisu, koje su iznad biološkog minimuma i očekujemo da u roku od narednih desetak dana se pojavi na površinu 70% tih useva. Ali jako je važno što je pala kiša upravo zbog pšenice koja je posejana, da ne bi recimo počela da bubri, a da onda nema padavina, onda bi to bilo zlo. Da, ovo su značajne padavine. Sada sa ovim poslednjim padavinama danas imamo na našem području oko 50 litara po metru kvadratnom, što je jako lepa padavina. To je i jako dobra padavina sada posle ovih, znači, vodenog taloga, moći će da se uradi onaj posao koji se nikad ne ostavlja za proleće, a to je jesenje oranje i jesenje duboko obrada i osnovna obrada, kako je kažemo. Jer do sada nije moglo, bio je površinski sloj od nekih samo 15 cm navlažen, onaj samo setveni sloj, a dublji slojevi kod zemljišta nisu bili vlažni i onda nije moglo da se radi oranje. Sada posle ovih 50 litra sigurno će moći da se uradi i jesenja duboka obrada kvalitetnije. I znači da poljoprivrednici ne čekaju, kasnije svaki trenutak je bitan da urade jesenju obradu, jer znamo da samo na jesenjem oranju, znači, možemo da očekujemo, naročito ovakvim ekstremnim godinama gde sve odstupa od višegodišnjeg proseka i temperature i padavine često i imamo velike sušne periode i tako dalje. Samo na jesenjem oranju možemo da očekujemo neke rezultate.